da ustaje do kraja u borbi protiv mudžahedina. Ma samo i treba. Samo treba dalje i nazad ništa, jel? Oče govori, ako si dostojan, on kaže, ja do zadnjega časa, mama samo da ti kaže da sam sikiran za tebe, ja ću sve lako. Evo ja sad ne znam sada, možda neću ovdje biti, povijet ću malo se namiriti, evo izmijem se na iskoće, izgorilo mi tamo stvari, čudo u toj zajednici. Ali eto, hvala Bogu, samo kad mi on živi. Šesto, nemaš puni 17, znači nisi se pune, ti da ideš Neću ja kad sam. ti tijela mama i tata bi onda išao sad ti bi ostali da se vodi. Tu sam bio. Ti bi ostali da se vodi na bi tata i malo. On kaže, ja vojsko, mama, samo da se ja ne brinem za tebe, kaže, ja od vojske, ne, isto mu ištate, nije to položaje i gotovo. Iđe, bori se, evo zna i ovi momci dolazili su i ovi, dolazili su svi, da je najprvi gore.